Moj Maxi aplikacija slavi i časti. Sjajne rođendanske akcije čekaju verne korisnike loyalty aplikacije. Kafa C 100 grama 114. Tako dobro, tako Maxi. Počinju dani Italije u Maxiju. Iskoristite popuste na omiljene italijanske proizvode. Ulje maslinovo Monini 1299. Tako dobro, tako Maxi. Pozdrav naravno Marko i za tebi i za Zvezdana. Definitivno u ovoj ljubavnoj priči nikome nije lako i svako negdje nosi, pa kao i u životu, teret svojih odluka, teret onoga što uradi. Prosto svako mora da ponese to svoje breme, je li tako? Svakako da. Jel možemo tu da merimo kome je najteže? S jedne strane, evo kaže ljudi, najlakše je reći, pa eto, ne znam, Ana je trpela ili Anđeli može to i to da se desi. Već ćemo vidjeti šta će se tu kome izdešavati. Hajde prvo da pogledamo šta je još bilo. Ajde, ajde. Da. Ti si pitala Anđelu da li bi ikada prijavila policiji Zvezdana ili svog partnera? Šamar. Jako je bitno da je ona rekla i najmanji šamar. Da dobije šamar. Anđela je rekla, i to mogu da potvrdim, to je njemu prethodno rekla. I rekla je, mene je rođeni otac da udari, nikad me tukao nije. Ma ne, interesuje što mi je otac, idem u policiju i prijavljujem ga i ćao, zato što niko ne sme da me tuče. E sada, da li si je pružila ruku u smislu svaka čast devojko na potezu koji bi trebalo da bude svojstven svakoj ženi? Ili si, to je neka moja prva opcija, i možda ste uradila nešto što ti kažeš nisi radila sve vremeno. Nisam nikada. Ili si pružila ruku u smislu da pokažeš Zvezdanu, evo vidiš, ova mala bi te zbog jednog šamara poslala tamo iza rešetaka, zato što je cinkaroš, a ja sam ti ćutala i štitila te sve ove godine. Ovo zadnje što si rekao, ali... Posle, kada sam joj sa druge strane stola prišla i pogledala je i rekla joj da joj kažem kao ćerki, danas, ako me pitaš, svakoj ženi bih rekla, ne šamar, nego bilo kako psihički pokušaj manipulacije da sa tim čovekom... Ali to je nemoguće. Da je ona meni pružila tu ruku da bi dokazala, aha, evo ti Zvezdana, ova mala bi te poslala u ćeliju zbog toga. A ja mislim to, i to je realno, a nije bila iskrena i rekla je drugačije. A ja sam vaspitavana da se prosto to ne radi, da policiju ne zovem, cinkaroš nisam. I onda sam opet i u nekim mnogim situacijama se plašila upravo da pozovem tu policiju. To je jako bitno. Jer kada bi pozvala tu policiju, nisam se osjećala da bi bila zaštićena i da bi posle toga tek ja imala još veći pakao u svom životu. Što nisi zvala policiju? Što nisam verovala policiji? Ne može me neko čuva 24 sata mi bude u krevet. Ne može. Rekla je Ana da će te uništiti i zgaziti kao mrava, kao što si ti zgazio njen život. Da. Evo, živ sam susro. Isteraš bolnojca, ključaš vrata. Ma joj, Marija, to je primitivno što ti pričaš. Vija života. Pa ti bi to uradila, jer to nije izvodljivo bilo. Njega ne puštam, stvari što ima tu jednu torbu. Jeste, izađem iz ulaza, idem na posao, sačeka me i šta, i uđe mi u stan i maltretira me. Kako možda ti uđe u stan, to meniš bravo. Možda mi se sere, kad vidiš da... Ali treba da se suočiš. S čim li da se suočim? Pa sa njom. Pa s čim? Pa sa tim što priča, da demantuješ ako nije istine. Ja sam rekao da laže i da ne znam ništa priča, bre. Misliš da bi ti Ana prešla i preko ovoga da se nije desilo na televiziji? Naran bi, nema na šta, da nisi ovo desilo, ja se vraćam kući i nastavlja se priča kaka god da se nastavlja. I to ona vrlo dobro zna i to je sad šta god da izgovori, mislim, ja to, taj odgovor od nje i dalje nisam čuo. Pitao je Mića i pitao sam i ja. A volao bi čak i da je pitaš ti šta bi rekla, zato što meni neće da odgovori. Zvezda hoće da te pita da je bio u zadruzi, nije napravio nikakav kiks, vraća se kući, uzeo neku lovu i tako dalje. Da li bi ga ti prihvatila, gde si, ljubavi, niste videla 10 meseci, idemo dalje, sad naše ono, pravimo planove. Ili ako bi bilo tako, kako si mogla da praviš planove s nekim koji je monstrum i tako dalje? To je generalno to pitanje. Ok, generalno je postavio dobro pitanje, ali sve ono što je on pričao da će biti kada on izađe iz zatvora je stajao iza toga do jednog. Nema, nema odgovor. Prihvatila bi ga sigurno
Iako mislim, pošto su se neke stvari izdešavale pre nego što je gospodin ušao u zatvor, lično on meni uradio, nije u pitanju prevara, videla bi koliko bi to trajalo. Eto, u prevodu, kako se zove, bilo bi dok li ide. On je poređen i oko nje sve bitno. Naravno. Njoj se slomi noka, njoj sere mi se. Meni je bitno da ja kažem, Mikice, ja sam takva. Jel me razumiješ? Pa da me niko na svijetu ne razumije. Ja ću reći, pa ne, ne ja možeš, to mislim. Pa ne radi se o tome da ti možda kažeš. Da ti čutiš, ne? Da. Da se praviš sada ti... Ali ja ti to pričam svaki dan. Anđela. Pa ne pričamo isti jezik. Priča, ti ti on te razume, ali normalno je da je bitno sve što ono uradi i da je to kao ne papira. Ali to spora, ja samo kažem... A šta onda hoćeš da kažeš, ja te nisam razumeo, da. Ti svesna da sad ne znaš šta pričam. Da, ja... Da, ja ne znam šta pričam. Ne znaš šta pričam. Ne znaš šta pričam. Znači, ja izneti svoje mišljenje... Ma ti ga iznesi, srećo, to nije ošte bitno. Ti kažeš... Ali niko to neće da kaže. A to je, ali neće da kaže, jel ih vole? Ne, nego zato što im ne odgovara, ti piše o tome. Danas mi ceo dan na glavi. Pa ne odgovor, pa lepo ti pričam. Ali meni odgovor. Pa te bole kuj ili koliko će pričati 10 sekundi boli kuj. Ne, ja ću da pričam kad me Darko bude pitao. Pa ti pričaš, ali ja ti objašnjam da... Ko je tome, ko to osporava, to je što ti pričaš? Pa evo mi je to vrira. Ne razumeš. Šta ti rekao, nije nego. Devojko bre, kad ti nešto objasnim. Ali ja ne, vidite, ja njega ne razumijem. Zato što se ja ne razumete ni on, zato što si nešto pričam. Hvala ti. Pa ništa. Ja moram tako ti kažem. Aj lepo objasni šta se kaže, stvarno ti nisam razumio. Kad nešto hoćeš da pričaš, poslušaj me jednom sada. Staneš, smiriš se, uzmeš vazduh i kažeš i sva poslušaš drugu stranu da bi nešto naučila. Nisi prepametna, nemoj da se pališ toliko. Nisi ni ti. Ma, čini ti se, za tebe sam genije. Tako da nemaš potrebe da radiš to. Ali sebe ja... sebe praviš drugu. Ja a sa opaskama, izađi napolje sada. Ajde, marš napolje sada. Šta bi? Marš napolje da te ne vidim. Ma, neću da ću. Tim tvojim... Sad si zadnju opasku si dala. Ne, nego ne razumijem. Sram te bre bilo, ceo dan danas. Sram te bilo bre. Šta bi je ovo? Sram te bilo sa opaskama. Šta je bilo danas, ali stvarno ti nisam razumio što hoće da kaš. Majke, ti mi sjetiš ti na ušima. Aj, ti sad nervozna i sad ti on i ja. Ja nisam vjerom i nervozan, ma... imalo nego nervozan. Alo! Či ceo dan? Či ceo dan? Znači, na ivici. Ne, nema veze, nego kažem. Pričamo ja i Mikica, brate, ona ne može da razume. Ne može da razume, kreten. Sam u odnos sa Zvezdanom. Sam u taj odnos sa Zvezdanom. Sam u taj odnos sa Zvezdanom. Vrš klošako, vrš klošako lažljiva. Klošako je. Tuko, ko te tuko? Ko te tuko? Te tuko prvi dečko? Nikad u životu. Vrš klošako. Vrš klošako. Vrš klošako lažljiva. Vrš klošako lažljiva. Vrš puši klošako. Hoći vamo. Te usta, ona smrdljiva. Izgubi na tiketu, Ani se spava, pa on onda gospodin uzme šerpu ledene vode pa me polije vodom. Pa me onda prebije, pa me natera da vodim ljubav sa njim, sa prečenicom koja glasi ovako. Ne budeš li sad vodila ljubav sa mnom, najlepše što znaš i umeš posle ovih batina, onda ću ti tek ti mater i tući ću te. Pa to Ana sve uradi. Ukrao mi je pare od mog stana, koje je meni dala moja majka ispod jastuka u pet ujutru, koja je prokocka. Sve ću da te ocinkarim! Pa možeš da samo... I te usta! Da na dušo nemaš nikog u životu! Sve ću da te ocinkarim! Ajde, bolesna, tamo na lečenje i tabletice! Ne, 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 ja sam vrlo svoja sada. Mrši usta. Ukrao mi je pare, koje sam podigla iz banke, da bi taj novac, pošto sam prvi stan prodala, a onda sam taj stan prodala da bi obrnula pare i kupila veći stan za mene i moju decu. Onda sam podigla pare iz banke i stavila ispod kreveta, a tvoj dragi momak je to uzeo i ukrao i prokockao. Moj stan od moje majke, koji je meni kupljen, meni i mojoj deci. Shvataš? Onda je plakao zbog toga, jer mu je naravno manipulatoru, je vrlo lako da plače. Zorice, podsjeti me, sada totalno sam... U toliko priča, ne mogu da se setim, izvini, polako. Muža sam? Nikad u životu. Što lažeš? O, što se setio? A jesi varala muža te godinu dana sa mnom? Nikad u životu. Što lažeš? Što lažeš? Što lažeš? Nemoj da govoriš, nemoj! Što lažeš?
Smirite, molim vas. Stojite se, bre! Stojite se! Ulogiš kako ide! Dođi, smrdljiva! Dođi, ne znam da se gledam! Staću, neka je, bre! Nemoj dolaziš tamo jer ona sad dan prijana. Oni ovije turiraju, evo ja slušam. Neka, evo je, što je svetica. Dobro, okej. Velika svetica. Samo nemoj da govoriš, znaš koliko je to ružno. Ružno, rekao sam dve stvari. I? Kažeš im kurvo. Nemoj da je govoriš kurvo. Neću. Pa ne, pa neću. Za moća bilo kojoj ženi reći sve svojoj ženi, druže, šta priča? Neću, pa neću. E, samo to nemoj, sve drugo priča, evo što god hoćeš, koliko god bilo ružno. Neću da pričam, naravno. Evo, rekao sam dve stvari, ona je rekla 142 stvari za mene. Nemoj govori kurvo. Ma, bro, onaj puši kurvo. Pa, šta radi, što si radila ti s ovim čovekom sa kojim ne može da se razgovara? Pet rečenica s njim konverzaciju ne možda voliš. Zato što mora da čutiš i da... Kakav ti je to život? Pa šta ćete li to u životu? Sam govno, ne, uzem da je lepo tužim, da je uzem svaki dinar što će ovde zaradi, jem će se izblamira do života. Pe***e, usta te je***e, izobrazna. Pitam te sledeću stvar, koga si pozajmio dve glave? Od koga si pozajmio 200 evra? Bolje ću. Od koga si vas je Džonija pozajmio? E, Šmizla i Džoni, zamolit ću vas da okrnete Milenu samo da date odgovor na ovo. Hvala. Pozamio je devojke sa kojom je u kombinaciji, a ja vratila. Čisto da se zna. Toliko o tvom Zvezdanu. Pa, to je bio tvoj Zvezdan do 30 godina. Pa ja ni, a sad da poenti. Pa si voljela, ali ti nije sad da sad pričaš. To sam saznala. Evo, velike ljubavi priča od 200 evra u te 30 godine. E, ovo je sramota. To sam saznala. E, ovo je sramota, sad svi čute. A da Anđela kaže da je nešto za Zvezdana, da otikari bila je Anđela, otikarila Zvezdana, izdela je nešto. Anđela čuti, a ona ga otikari za 200 evra posle 30 godina. I sad svi čute, ali ja neću da čutim, neću da čutim, da Zorica Marković kojom se liže, joj je slala muža u izolaciju da je ostavi, da je žena izjavila da bi imala seks sa njenim mužom, da je njen tip, da je liže dupe. Neću da čutim da je Nesa sa ženom poslao u izolaciju, a sad joj liže dupe. I neću da čutim zato da je prodala sad muža za 200 eura i da ga je prodala posle 30 godina pričao da ga voli. Neću da čutim, pa nekad sam najgora i nekad sam ja tako koja je ostavio ženu i ponovo ću da ponovim da nije na televiziji kao taj skladionice prešlo bi se preko Anđele. Kraj da je 2 eura. Takve stvari se ne izdose. E, mogu da završim, Darko, molim te, ne mogu slušati ovu peljanu više. Ono što sam saznala je da sam saznala... Ja pričam kako jeste, svi čute. Znači, saznala sam sledeću stvar. Pre nego što je on ušao u zadrugu, mi je rekao, tišina, molim vas, mi je rekao da je pozajmio od našeg druga, odnosno mog Džonija, 200 eura i da vrati. Kada je ušao u zadrugu, ja sam saznala da je bio u kombinaciji sa devojkom sa kojom je bio i Džoni i Šmizla su došli kod mene i rekli mi da to Džoni nije pozajmio novac od Džonija, da Džoni ne želi da me laže, da me je slagao, da je novac pozajmio od te i te i da je tih 200 eura koje sam ja dala odneo u kafić taj i taj. Kraj priče. A Džoni je njoj ozbiljan prijatelj, obzirom da je znao da je muž vara i da je u kombinaciji, ozbiljan prijatelj Džoni i Šmizla. Ne, on nije rekao ništa o tom. Jer su znali da on ima kombinaciju i sad su oni baš onako ozbiljni prijatelji kad su ti priznali jer te javno prevario na televiziji, a do tada su ti čutali. I ponovo svi čute, a ovo su činjenice, bre! Samo je reci, Zoko, jednu stvar. Bude li nastavila? Sad tebi kažem. Rekla sam joj. Ne, sad, sad tebi kažem. Bude li nastavila? Ja sam rekao dve stvari. Bude li nastavila da mi išta spominje još nastaj? Dobro, reći ću 100 i dve stvari. Dobro, a sedi minuto. Ne, neću da reću ošte, ne znam sam, ne mogu, nema živac. Samo ti, nema, uđi Anđela, uđi. Ne, nema veze. Uđi da ti... Neka nebitna je prvo je samo, hoću samo da ti kažem. Da kažeš malo i da me ne vređa jer ja nju ne diram. Ove dve stvari su šta mogu da kažem za nju. Bazi, mogu da je tužim za sve neće dobi dinara. Za sve što je izgovorila mogu, pa ti sad gledaj mene, ti dokazuj. Dok ti to dokažeš, na sudu će ti uzeti više para što ćeš dolaziti na parnice. Nemoj da me je... Pustio sam te do kraja. Da, otići će mnogo priču, daleko ovo sve, da. Pričaj svoju priču, nemoj da me drkaš. Stvarno si bezobrazna. I ne diram je. Nije meni zeki problem da joj kažem. Da, ali vidiš, naravno, ne, ali... ni da je prilazim, ni da je diram, niti je čačkam, niti je ništa. Nemoj da kažem još tri stvari. Zemljače, nemoj! Nemoj! Reći ću, nije problem. Nemoj! Jer ja neću slagati te tri stvari.
ti najbolje znaš. Pa evo, pošto si sad prvi put videli šizofreničarku kako je skočila ovamo. Da ste videli šizofreničarku? Aua! E, a to aua sam ja doživljavao 20 godina, isto. Nemoj da pričamo to.